a dan kasnije sastaju se Vojvodina i OFK Beograd. U senci večitog derbija u Novom Sadu očekujemo susret Vojvodine i OFK Beograda, po tradiciji neizvestan meč, ovoga puta sa mogućim odgovorom na pitanje ko je bliže večitima na tabeli u ovom trenutku. Ono najbolje što Vojvodina ima, bit će na terenu u nedelju. Kažem, verujem da su momci svesni značaja utakmice, da će morati mnogo toga kvalitetnog i dobrog da donesu da bi napravili pobedu. Zbog žutih kartona u ekipi Vojvodine izostaće Pavlović. U ekipu se međutim vraćaju Lazetić i Merebašvili. Svi u klubu znamo koliko je OFK Beograd ozbiljan suparnik, ali takođe svaki igrač je svestan koliko je pred nama bitan meč. Da ćemo sve od sebe da pobedimo rivala i tako ostanemo u trci za vrh tabele. Susret Vojvodina OFK Beograd na Novosadskom Karađorđu je u nedelju od 14:30.